oko nas, kobna tišina nas dijeli. Ali ne čekaj strpljivo dan, jutro će promijeniti sve. Ćao, hoćemo zajedno u školu? Pali, brate, ne idem u školu. Kako ne ideš? Šta ćeš reći roditeljima? Ma koga briga, slagat ću ih nešto. Dobro, odakle? Stani, htjela sam nešto te pitam. Hoćeš samo i s Robijom ovih dana u zezanje i to? Ne mogu, tad idem u školu. Majde, ne moraš u školu, slaži nešto, na primjer, reci si bolestan. Ne mogu tek tako da slažem. Čeka peca, ti boj da slaži. Ajde, dobro, idem u petak. Ko nam to ide? Pazi malo, ko će s nama da ide. Da mi kad zezaš, je ekstra. Ajde Da se drogiramo, nek se oči sjaje. Hajmo da se drogiramo, nek se oči sjaje. Gde si pošao, ti cvikeraš? Jel to ideš da čitaš te silne knjige? U stvari idemo u biblioteku da ih čitam. Ti to malo sprdaš s nama. Viš mali kako se to radi? Jesi ga izmlačio, svaka ti čast. Biće i od tebe nešto. Ajmo. Sam. Gdje si cvikeraš? A ko je to tako našminkao? Na Rovi ovaj pretukao. Onaj debeli? Da. Ima on meni stare, neplaćene račune. Ajde bre. Ali pustite i mene idem s vama. Imam ja želju za osvjetlje. Ajde onda, dobrodošao. Hoću jednog uštera ubiti. I njega, i cvikeraša, i onu govnaru. S tebe sam, brate, ne prljam ulicu sad. Pazi Robert što sam jučer nabavila. Opa! Zipa kako se to radi. Ostavi malo iza mene. Vidi ko nam to ide. Zna, nisi dovio dovoljno batina, cvikeraš. Imaju. Izdajice. Idemo.